Dobro jutro želimo gospodinu Milošu Vučeviću, gradonačelniku Novog Sada. Gospodine Vučević, dobro jutro, dobro nam došli. Dobar dan vama i vašim gledacima. Kako Hvala ste? Vam pozivu. Dobro Kako, sam. Nismo se videli neko vreme, moram priznati. Ali smo se dugo videli. Nismo se videli, imali ste aktivnosti što u Srbiji, što u Novom Sadu konkretno i van i stranački i da kažemo funkcionerski. Bilo je ovo između ostalog vrlo aktivno leto, iako se nekako očekuje da je leto vreme za odmore, za neke možda planiranja strategije u narednom periodu, ali bili ste prilično aktivni. Šta se dešava u Novom Sadu? Mislim da se to inače sve zaista poremetilo ili pomerilo ili drugačije se dešava, da više nemate taj klasični period. To je pre svega bio uvek polovina avgusta ili da kažemo avgustu, da je nešto mirnije. Bukvalno veliki broj i stranaca i predstavnika raznih firmi, pored ovih redovnih stvari, su se javljali ili viđali smo se u avgustu, tako da kao što ste rekli, nije bilo zaista onog, kažem, klasičnog nekog zatišija koje je karakteristično za vreme letnih meseci. Bukvalno nije bilo. Pa novo ima, pa mislim, pored ove borbe stalne sa koronom, uspeli smo ipak da organizujemo i on je u toku poljoprivredni sajam, što je bilo veoma izazovno i ponosan sam, a to nije to lako organizovati i naravno nije ovo lako ubediti izlagače i da dođu i pod svim ovim okolnostima. Uspeli smo da Češka republika bude zemlja partner ovog sajma, da imamo izlagače iz 17 država, plus domaći, naravno, izlagače. Pre svega, uspeli smo da prekinemo taj jedan loš sled koji smo imali u 2020. kad po prvi put nije organizovan, posle, ne znamo, 70-80 godina od Drugog svetskog rata, nije organizovan sajam. I vraćamo se onako, ja se nadam lagano u normalu. Naravno, mora se vrši i testiranje na ulasku ili da se pokažu ovi zeleni certifikati, ali to je u okviru današnjeg okolnosti zaista prihvatljivo i jedino moguće. Evo, ja moram to da pomenem s tim kada se govorilo o tim sertifikatima, da će oni sada biti zvanično uvedeni i donešene odluke da se oni koriste. Celo leto smo zaista imali mnogo manifestacija, događaja, koncerata, gde se suštinski to i koristilo. Dakle, nije bilo moguće ući na te festivale, koncerte, manifestacije, predstave bez da se imala potvrda o vakcinaciji, o preležanom COVID-u, dakle, ili antigenskom testu. Tako je. I sada kada se to svelo na definiciju da će to biti neki sertifikat, onda je naišlo to na negodovanje. Ali videli smo da je jedino na taj način moglo da funkcioniše ovo leto, da ponovo živimo, da ponovo nekako se vratimo nekim, ne samo navikama, nego normalnom životu, a to nije bilo toliko teško. Zašto je sad odjednom napad? Evo, i sami ste rekli, i sajam poljoprivredne funkcioniše upravo po principu svih epidemioloških mera koje su na snazi. I kada mnogi kažu trebaju nam nove mere, nas uvek krizni štab vraća na to. Samo poštujte postojeće i sve će biti u redu. Slažem se i mislim da sve treba da učinimo da nemamo nove mere u smislu poštravanja. Mera je to stvarno nešto što ne želimo ni da vidimo, ne bi bio dobar put. Ja ne mogu da ih isključim, niko ne zna šta može da se desi sa epidemijom, ali to stvarno bi bilo ozbiljno ugrožavanje i ekonomije, pa ako ste i opšteg mentalnog zdravlja celokupne nacije, moguće sve lepo organizovati kada pripremite i kada poslušate struku, vrlo je jednostavno, ili pokažete papir da ste vakcinisani ili da ste preležali COVID u posljednje 6 meseci, ili uradite antigenski test tamo na licu mesta, besplatno, niko vam ništa ne naplaćuje. Na poljoprivrednom sajmu je potpuno besplatno, mi smo kupili kao grad antigenske testove i da li sajmu da ima za ovu manifestaciju. Proverite se, vi ste sigurni i ostali ljudi su sigurni. Gde je tu problem? Pa nema problema i odmah nemate ni taj problem da vam te manifestacije prave neku eksploziju epidemiološku, zato što se kontroli situacija. I to smo videli na Exitu, koji je bio onako prilično upitan kako, zašto, je li to treba. I nikakvu posledicu nismo imali od Exita. Bukvalno nikakvu. Mi smo imali 10 zaraženih ljudi u odnosu na dnevno je oko 30-40 hiljada ljudi ulazilo na Exit. Zamislite, 10 ljudi je ukupno bilo zaraženo. Vidite kada stavite to pod kontrolu da to može da ide. Što se tiče tih zelenih sertifikata ili COVID propusti, pa s kojeg god se to zove sad, da tehnički ne pogrešim, ja snažno podržavam to.
zaista mislim da treba da imamo u tom pravcu, pošto nažalost naša svest, u našem društvu nije dovoljna da se svi vakcinišemo ili nije dovoljna da se vakcinišemo u onom broju koji je potreban. Mi smo bili lideri proletos u Evropi i među prvih 6-7 država na svetu. Danas su nas pretekle, nažalost, mnoge države u Evropi koje nisu imali vakcine kad smo mi imali, koje su zaostajale za nama. Mi smo ispustili tu prednost kao nekada naša fudbalska reprezentacija. Vodite i onda se opustite i onda izgubite kao protiv Irske što smo primili gol i to autogol u bukvalno posljednjim minutima. Pri tome smo trebali da završimo davno sa 3-4 gola razlike za nas. E tako radimo oko vakcinacije. Bukvalno tako radimo i oko vakcinacije. I pogledajte, Danska je objavila da je preko 80% stanovništva vakcinisala od 12 godina pa na više. I Danska je povukla sve mere. Apsolutno, Švedska povukla. Mislim da je Italija ima preko 70%. Juče sam imao razgovor sa španskim ambasadorima, imaju preko 70% vakcinisani. I mi sada tu ozbiljno zaostajemo. Evo, najtačnije da Danska... Kažem. Ja mislim da, ja ne znam kako će biti odluka ako me pitate. Pa slušajte, u radnju, u apoteku, u fabriku, tamo gde radite, morate da idete. U gradski prevoz morate da idete. Mm-hmm. Ali u restoran, u kafić, u pozorište, u bioskop, pa to ne morate da idete. To nije stvar ljudskih prava. Ako se niste vakcinisali, ako nemate dokaz da ste bezbedni, a što bi vi morali ići u restoran? Pa vi, vas je baš briga za ostale ljude, vas je baš briga da li ugrožavate druge restorane. Moramo pomenuti da ne dođe do zabune, to nije zabrana za nevakcinisane. Dakle, u taj sertifikat, ja sam za najstrože, i koje preležu, i koje test. I antigenski test. Ili donesete test da ste, dakle, ste negativni. Tako je. Dakle, to nije ograničavanje. Pa ima ljudi koji ne mogu iz zdravstvenih razloga se vakcinišu. Ima ljudi koji iz zdravstvenih razloga ne se vakcinišu. Ali ima veliki broj ljudi koji mogu da se vakcinišu, on neće iz nekih, po meni, idiotskih stavova. Jer misle su pametniji od nauke, misle su pametniji od struke, od lekara, od svih živih. I naći će baš onog lekara koji je protiv vakcine. Znači, neće poslušati 90% drugih lekara, će da traže ovih 10% lekara koji su, po meni, ekstremno neodgovorni zbog takvih stavova. I svi se igraju sa državom i svi se igraju sa ljudskim životima, pre svega svojima, ali i tuđim životima. I tako se mi vrtimo u krug i mislimo da smo pametni od svih. I to vam je. Moram da spitam kakva je trenutna situacija u Novom Sadu što se tiče epidemiološke situacije. Nestabilna. Kako škole funkcionišu, to je ono što je danas roditeljima i tekako i važno. Pa i meni kao roditelju. Moj mlađi sin je učenik 7. razreda, jedna osnovna škola u Novom Sadu. Funkcionišu, mislim, u skladu sa ovim svim pravilima upustiva. Poneko odeljenje je prešlo na online nastavu kada imaju više od dvoje ili troje sada inficiranih u skladu sa preporukama kriznog štaba, ali generalno škole nam rade i nadam se da ćemo izdržati. Najvažnije je da nam škole rade. Od svega što smo spomenuli, mislim da posljednje što bi trebalo redukovati u nekom, kažem, poštravanju jesu škole. Obdaništa nam rade, sve je u funkciji. Evo, juče smo pročitali vest i kao potencijalnu mogućnost da će biti nove odluke, da će, opet kažem, potencijalno čeka se i presek, petkom se radi upravo taj presek, da se vidi kako će u Srbiji funkcionisati škole. Na stolu je da li će prvaci ići na online i kombinovanu nastavu. Pa mislim da se predviđa da i razrede od prvog do četvrtog ulaze sada, mogu da uđu u režim. Mogu da uđu u taj prvi, drugi, treći model. To je ako imaju dvoje, odnosno troje inficiranih, zavisnosti od broja učenika podeljeno da li je 16 ili više od 16. Tako i kako se deli, to ćemo im govoriti. Mislim da je to sve vrlo dostupno i roditelji mogu da se informišu, mislim, nije to nikakva tajna. A ponavljam, stava sam pre svega kao roditelj, kao građanin, pa tek onda kao političar, da što duže možemo da zadržimo redovno funkcionisanje škola, odnosno da zadržimo redovno funkcionisanje škola. Mislim da njih posljednje treba redukovati u smislu poštravanja nekih mera. Jer to nije samo pitanje boljeg obrazovanja, a jeste pitanje boljeg obrazovanja, to je pitanje vaspitanja, ali to je pitanje i socijalizacije naše dece. Nije dobro da deca ne vide svoje školske drugare, nije dobro da, zamislite, prošle godine đaci prvaci nisu videli svoje drugare podeljene u dve grupe, ali tako, oni nisu ne videli drugu grupu. Ne znaju da uče sa njima. Ljudi, nije to... Meni sin kaže, mlađi, oni se sad dele u razredu na grupu A i grupu B. U razredu se... Tako je, podeljen. Po nekim raspravama sad dimi deče. Ovi iz B grupe. Da, benigne nas. Ovo ću da kažem koliko to...
mi odrasli možda nemamo vremena ili nemamo sluha da čujemo te stvari ili ih banalizujemo, ali to su stvari koje prave njihovo, odnosno određuje njihovo detinjstvo, to su sutra ljudi koji će da vode ovu državu, da vode neki grad, da vode neku fabriku, firmu, da budu dobri majstori, lekari. Moramo razmišljati u budućnosti. Ne znam da li ste čuli, pomalo i simpatično, a malo više strašno, ali to je valjda svako vreme nosi svoje breme. U parkiću ispred zgrade deca se igraju i u jednom trenutku ja čujem da se igraju korona. Korona, dakle, šuga je prešla u koronu. Kada se igraju šuge, danas igraju korone. Ali dobro, to je dakle ono što smo rekli da je nekako, naviknemo se, Danska je to fantastično rekla. Jer nisu rekli, ukidamo sve mere ili imamo dovoljan broj vakcinisanih da možemo da se ponašamo da je koronavirus kao bilo koji drugi virus koji postoji. I shodno tome, hajde nas imamo život dalje. Čestitam im na tome. Znate, to je zaista veliki uspjeh. Znate što znači 80% vakcinisati od 12 godina pa više. A to je takva svest. I to je poverenje i građana u svoju državu i prosto jedna i lična odgovornost. To je stvarno nešto što za respekt. I ono što mi postičemo, naše i gledalce. Ali mi Srbi uvijek volimo da smo pametniji od svih i da bolje znamo od svih i to je... I to je nekako, da li je to u krvi ili je nešto drugo. Gospodine Vučeviću, mi se borimo sa raznim neprijateljima. Najteži su ti nevidljivi s kojima ne znamo šta i kako. To je ta korona. Ma gadni su nam i ovi vidljivi. E, sada, šta ćemo sa tim vidljivim? Znamo li za njih lek? Mada i ovi vidljivi imaju nevidljive pomagače, da kažem. Da. Uslovno rečeno nevidljive. Pa, veliki su izazovi, kao što vidite, u regionu. Bukvalno kako mi napravimo neki iskorak i kako se priča o ekonomiji, kako se priča o boljoj saradnji, kako se otvori projekat Open Balkan, odnosno Otvorenog Balkana, kako pokušamo da relaksiramo sve te odnose, da napravimo slobodan protok ljudi, kapitala, dobara, robe. Tako počinju rezolucije, incidenti, recikliranje istorijskih nekih priča sa vrlo sumnjivim činjeničnim navodima. Naravno, pa sve do ovog potonjeg što se dešavalo u Crnoj Gori i danas na administrativnom prelazu između centralne Srbije i naše južne pokrajine, Kosovo i Metohije. U Hrvatskoj konstantno. U Hrvatskoj imate kanonadu napada, pre svega na predsjednika Republike i naravno... Hajde vidimo, kako se sad oni nađuš u celoj toj priči? Otkud ta sada potreba da Hrvatska šalje te otrovne strele na račun naše zemlje u trenutku kada je i tekako važna situacija da Milo Đukanović je u poseti Milanoviću, da oni odlaze u Njujork da govore o Vučiću. Dakle, kako smo mi sada to opet... Zamislite, dva predsjednika, dve susedne države se sastanu da pričaju o trećem predsjedniku. Da. Zamislite sada, takav sastane. Da su se, ne znam, Vučić i Dodik ili Vučić i Orban, nije ni bitno, ili Janša sastali i onda pričao Milanović ili Đukanović. I to kažu da im je to tema sastanka. Tako je. Da je to tema sastanka. Jasno je da niko nije srećan u regionu zbog... Kad kažem u regionu, mislim, pre svega neki jugoslovenski prostor, da nije mnogo srećan zbog napretka i razvoja Srbije, zbog naših, pre svega, ekonomskih rezultata. Nisu sretni ni što imamo danas jaču vojsku, bolje opremljenu policiju, nisu sretni ni što gradimo toliko autoputeva i ne treba to nas da čudi. Mi stalno imamo u Srbiji neki znak pitanja onako iznad glave kao u stripovima, kao zašto sad se njima smeta što mi napravimo. Neće ljudi prosto da mi budemo bolji u tim, da kažem, takmičenjima ili prosto u toj konkurenciji. I pravi se ta jedna osovina. Pa pravi se ta jedna osovina. Pa ima jedna osovina koju vidite, Priština, Podgorica ili deo Podgorica i sada da ne možemo globalizovati, ne mogu da globalizujemo, ali u najmanju ruku predsjednik Crne Gore, tako i najmanju ruku predsjednik Hrvatske, koji nosi izvršnu vlast u nemalom delu u Crnoj Gori, deo Bosne i Hercegovine, odnosno Sarajevo, govorimo pre svega o federaciji, odnosno tim centralnim institucijama, ne računam tu naravno Republiku Srpsku i Hrvatska, i oni, kako god mi da krenemo, oni će reći, e, vi niste dovoljno sudili zločine u Srebrenici ili niste priznali naše pasoše ili niste priznali naše tablice ili ne znam šta nismo već nekome uradili i tako idemo u krug. Samo da ne pričamo o ekonomiji, samo da ne pričamo o saradnji, samo da ne pričamo kako dalje zajednički da radimo da ovde ljudi budu zadovoljni, odnosno da nam ljudi ostanu ovde. Da nam ljudi ne odu, otiče nam ceo sve. Jedno Hrvatska poluprazna, jedno je članica Evropske unije, vidjet ćete kako je popis koliko Hrvatska ima stanovnika. Vidjet ćete koliko Hrvatska ima stanovnika.
To svako od nas može da vidi kada uđete u Hrvatsku koliko je prazno. Pre svega ovaj istočni deo. Nemojte Zagreb da gledate samo, nego gledate ostatak. A jedno članica Evropske unije, svi su otišli. Zato što se oni više bave Srbijom nego što se bave svojim pitanjima i problemima. Ja sad znam da ovo zvuči pomalo i smešno, ali znamo da je Vučić kriv za sve što se dešava u našoj zemlji. Ali on je bukvalno... Ali zašto, kako je sad Vučić kriv što se dešava u Hrvatskoj? Ali on je bukvalno, ali ljudi, on je bukvalno kriv. Pa da. Imate neverovatne situacije da neko kada se nepropisno parkira i kazni ga komunalna policija, on opsuje policajca i Vučića. Pa da. Znači, on se nepropisno parkira i kriv mu je Vučić. Ako treba se vakciniše, na neće, kriv mu je Vučić. Ako je sad zahladilo, neplanirano ili neobičano za septembar, opet je država kriva, čitajte Vučića. Hladno nam u stanovima. Hrvatska, naravno, sve ono što nije dobro za nju, menja, konvertuje i usmerava u napade na Vučića. I to im je idealna prilika da skidaju tu temu sa dnevnog reda. U Crnoj Gori, koja je bukvalno bila u jednom trenutku na ivici građanskog rata, takva je podela, tamo je ozbiljna društvena podela, to je zaista nešto što mora da vas zabrine, tu ne znate da li je pucao brat na brata, udario otac na sina, deda na unuka ili obrnuto, toliko su duboko podeljeno društvo, našli su kojim je zajednički neprijatelj ili imenitelj, to je opet Beograd i predsednik Vučića, to on je ne znam šta radio. Najsigurnije je Luka da Srbija bude kriva. Pa naravno, plus naravno ovi ljudi koji su ekstremno neodgovorni, ali i opasni u Prištini s Albinom Kurtijem, zaista ljudi koji su spremni na sve. I ali Srbija je kriva i kada to je nešto što ne može da nas čini spokojno. Gde god da se on nalazio. Dakle, i ako je to politika Srbije, posebno poslednjih godina, ali zar to nije obaveza jedne države? Zar to nije ne samo želja, nego ne pravo, nego zapravo obaveza da se bavi svojim narodom gde god da se on nalazio? Pa kad kažete... I kako onda možemo da dobijemo epitet da je to velika Srbija, da je to srpska hegemonija? Kako je moguće da to niko ne kaže, pa čekajte, stanite, hajde da vidimo šta su prava, šta su obaveze? Pa čekaj da se vratimo na početak ili da istaknemo ključni problem. Oni svi traže i pričaju o nekim njihovim suverenitetima i teritorijalnim integritetima. I Srbija ih priznaje. Ali oni ne priznaju srpski suverenitet i teritorijalni integritet, jer su glasali i priznali, ne računajući Bosnu, a Bosna samo zbog Republike Srpske, koja stavlja, da kažem, veto, su priznali Kosovo kao nezavisnu državu. Tako je. Svi se kunu i zaklanjaju iza principa nepovredivosti granica, ali nepovredivost granica ne važi jedino kad je u pitanju Republika Srbija. Odnosno Srbija. Svi kažu, i to je sinoć i predsednik Vučić podvukao, da je osnovni princip pravo na samoopredeljenje. I svi narodi imaju pravo na samoopredeljenje, samo srpski narod nema pravo na samoopredeljenje. Jer ako bi Republika Srpska rekla da ima pravo na samoopredeljenje, rekli bi da je to ugrožavanje mira, stabilnosti, Dejtonskog sporazuma, napad na jednu suverenu, nezavisnu državu. I svih onih sporazuma koje Srbija ispunjava, a drugi ne. Koga mi to nismo priznali? Mi smo priznali i Hrvatsku, i Bosnu i Hercegovinu, i Crnu Goru. Oni kažu da je Kosovo, dve od te tri države, kažu da je Kosovo nezavisna država. I to imaju aktivnu saradnju. Njihove vojske učestvuju u obezbeđivanju tog prostora koje mi zovemo autonomnom pokrajinom Kosova i Metohije. Pa videli ste ono glupost da mi damo vakcine Crnogorcima kao prijateljima, kao braći, kao najbližem narodu, a oni daju albanskoj vojsci na Kosovu te iste vakcine. Zamislite da oficiri, visoki oficiri crnogorske vojske idu na obeležavanje Oluje. Pa možete budete članica NATO pakta, nije to spor. Nemojte ići baš na sve dogovore. Ima neke stvari koje se ne rade. Pa to vam niko neće zameriti. Sigurno vam neće ni Vašington ni Brisel zameriti. Samo morate imati kičmu i još nešto pa da kažete. Nije normalno da mi idemo na obeležavanje događaja gde su protrane naša braća ili najbliže oni koji su sa nam. Pa oni verovatno deo njih neće da smo braća i ne možete nikog naterati, ja se tako osjeća, ali istorijski činjenice pokazuje da smo najbliže i to je nešto što ne smije. Kada je predsjednik Vučić Kvinti rekao ne i kada je rekao da više nema, u redu su sporazumi, u redu je strpljenje, u redu je kompromis, u redu je rešenje, ali da nema više zateravanja u ćošak Srbije i da Srbija ima kičmu. Malo pre ste rekli koliko je to suštinski važno i kako danas Srbija to može. Da li je to upravo ono što smeta
svima ovima o kojima sada govorimo, jer su navikli da Srbi mogu biti ti sa kojima se manipuliše, koji će biti okrivljeni za sve nemire koji se dešavaju na ovom delu Balkana, to je na Zapadnom Balkanu, i da i mora postoji neki krivac. Ali ako Srbija više nije krivac, ko će onda biti? Je li to jedan od problema? Pa prvo, nema nikakve objektivnosti, tu ne treba mi da se zanosimo. Ne važe ista pravila za sve strane. Oni su patroni, kad kažem oni, ono što mi eufemistički zovemo međunarodna zajednica, patroni su te kosovske nezavisnosti. To je njihovo čedo i oni pokušavaju da ga sačuvaju do kraja, dok, da kažem, ne stasa po njima i ne bude još samostalniji. I zato vidite te idiotske izjave, tipa pozivam obe strane da budu uzdržane. Ne kako znate, komentarišete obe, taj stav? To je ko kad bi vas neko udarao na ulici, a policajac kaže, neko vas napadne na ulici i napad, fizički vas napadne, vi ništa ne radite, čak se ni ne branite, a policajac priđe i kaže, pozivam vas oboje da se smirite, inače ćemo vas privesti sudu. Mm-hmm. Vi kažete, pa ništa nisam radio, on me napada dok hodam ulicu. Vi kaže, smirite se, morate da sarađujete, ne smete se tući. Bukvalno nam se to dešava. I svuda vidite iste napade. Ide vam napad na državu, ide vam na predsjednika Republike, ide vam napad svuda na Srpsku pravoslavnu crkvu, svuda je napad na Srpsku pravoslavnu crkvu. Nigde ćirilica ne može da se pojavi, ćirilica je ne znam šta, ćirilica kao da je atomsko oružje za sve njih. U Hrvatskoj, u skladu sa njihovim zakonima, a ne kažem evropske vrednosti, nego u skladu sa njihovim zakonima, treba da stoje ćirilične table, to ne može. Na Kosovu i Metohiji, tamo gde pod ingerencijama prištinske administracije mora da bude dvojezično, znači na srpskom jeziku, tamo ne sme ćirilica opet da bude. Pre neki dan sam prolazio kroz Slavoniju, video sam tablo gde oni pozivaju za popis da kažu, ima kao ona tri polja da štriklirate. Hrvat, pravoslavac, Hrvatska pravoslavna crkva. Imali ste pokušaj u Crnoj Gori konstantno da se ne kaže da mitropolija Crnogorsko-primorska mitropolija u sastavu Srpske pravoslavne crkve. Imate više puta ponovljene zahteve Prištine da naše pravoslavno, duhovno, kulturno nasleđe na Kosovu i Metohiji se stavi da je neko kosovsko nasleđe, čitajte, albansko nasleđe, pa će oni sutra kažu da je to neko pravoslavna crkva na Kosovo ili kosovska crkva. Onda će sledeće izmisliti da u Bosni i Hercegovini, celoj Bosni i Hercegovini, te mitropolije i eparhije su verovatno opet neke treće crkve, ne znam. Ja, vjerojatno će su to naslednici Bogumila i da ne znam šta. I klasična priča. Da nađu tri raspopa i da kažu da je to druga crkva, da kažu da je neki drugačiji dijalekt osnov za poseban jezik i da je sve bila okupacija Srbije, da li posle ili najčešće posle Berlinskog kongresa, odnosno posle Balkanskih ratova i Prvog svjetskog rata. A svima smo im doneli slobodu. Da ne bi bilo srpske vojske, oni ne bi bili, niko od njih ne bi bio slobodan. 1918. srpska vojska donela slobodu na prostoru bivše Jugoslavije. I svi su dobili današnju nezavisnost, oni imaju iz veličanstvene pobede Kraljevine Srbije sa svojim saveznicima, sa saveznicima iz Atante 1918. i Versajskim mirom. A kome mi sada to treba da dokazujemo? Pa mi ne treba nikom da dokazujemo, ali mi ne treba nikom da se izvinjavamo, Konstantin. Mi treba da razumemo patnju i boli drugih naroda. Mi treba da razumemo patnju i boli Bošnjaka iz rata od 92. do 95. Moramo da razumemo patnju i Albanaca. Treba da razumemo boli i Hrvata za svojim izgubljenim sunarodnicima. To uopšte nije sporno. Ali oni moraju da razumemo da smo mi najveću cenu platili u 20. veku. Ubedljivo najveću cenu smo platili mi kao Srbi. Ali i danas imate taj narativ da mi nismo doživjeli neku dovoljnu katarzu. Čitajte da mi nismo se nešto dovoljno pokali, valjda nismo dovoljno klečali neku kurusu. Šta smo trebali više da uradimo? I najčešće će se čuti, nažalost, od nekih stranaca da nas porede sa onim što je Nemačka prolazila posle pada Hitlera. I da bi mi morali da prođemo kroz takvu katarzu. Prihvatajući genocid, da smo genocidni narod. Da smo mi genocid, da smo mi imali genocidnu politiku, da smo mi bili gotovo isto što je nacionalsocijalistički režim, da smo mi išli u okupaciju, ne znam, svih drugih, u istrebljenje svih drugih i da mi moramo da razumemo da danas što nam se nešto loše dešava je posledica nekih naših loših aktivnosti. Da li to govore o onim gde Srba više nema?
Oni su proterali Srbe da god su mogli. Zabranili su Ćirilicu, crkvu hoće da nam ukinu i naš predsednik im je kriv za... Ali Srbi su genocidni. Ali naš predsednik im je kriv šta god se dešava tamo oko njih, oko njihove ekonomije. U Crnoj Gori niste čuli da pričaju o jednoj novoj fabrici. Oni pričaju... Pazite, u Crnoj Gori ateisti i pripadnici jedne sekte, a to jeste sekta, ono što oni zovu Crnogorska pravoslavna crkva, kanonski, odnosno gledano u religijskom smislu, to je sekta, oni se protive da se hirotoni, odnosno uvede novi vladika, odnosno mitropolit na crkve. Shvatate, ateisti, ljudi koji ne veruju u Boga, idu da smetaju ljudima koji veruju u Boga i pripadaju jednoj crkvi da imaju svoje verske obrede. Znači, oni kažu, mi ne pripadamo toj crkvi. Mi smo ateisti, mi smo komunisti, mi smo, ne znam što, bezbožnici. To je vaše pravo. Ali mi vama ne damo da vi uživate u vašim pravima, a to je da budete pripadnici jedne crkve. Ko ovde nešto nije razumeo? To nema nigde da... Zamislite u Srbiji da mi ne damo da se, da ne znam, uđe katolički biskup ili muftija islamske zajednice. Zamislite da se to dešava. I da još proteste predvodi predsednik Republike. I da poziva narod. I da poziva, da. Ali ko nešto nije razume? Evo Đukanovićeva izjava. Srbija bi Kosovo bez Albanaca, Crnu Goru bez Crnogoraca. Ko je to ikada rekao? A šta drugo čovjek da kaže? Može da priča o ekonomiji? Može da kaže o bruto društvenom proizvodu Crne Gore? Šta stoji iza ove izjave? Pa može da kaže da im je turističku sezonu spasla Srbija, odnosno Srbi koji su tamo letovali? Pa ni Srbi koji su letovali nisu isterivali Crnogorci. Pa mi smo im spasli turističku sezonu. Jedino ovi ljudi iz Demokratskog fronta su pošteni, pa okačili ovaj bilbord i rekli hvala braću Srbi. Dobrodošli ste i hvala vam. Pa zato što znaju. E sad vidite ovi. Ovi ljudi ne veruju, kako se zove, nisu pripadnici Srpske pravoslavne crkve, ali oni ne daju da Mitropolija Crnogorsko-Primorska kao deo Srpske pravoslavne crkve normalno vrši svoje obrede. I pričate o građanskoj Crnoj Gori i pričate o ljudskim pravima i evropskim vrednostima. Ovo je srednji vek što vi radite. Ovo je srednji vek. Kakve evropske vrednosti vi tačno tvorite? Za kakve evropske vrednosti vi borite? Pa ne znam ništa da kažu oko ekonomije. Što ne kažu što se ne pridruže inicijativi Otvoreni Balkan? Ne, mi hoćemo, Srbija hoće, eto što kažu, Kosovo bez Albanaca i Crnu Goru. Kosovo bez Albanaca i Crnu Goru bez Crnogoraca. Dakle, oni su razumeli Otvoreni Balkan. Ne, mi bi samo jedno. Da na Kosovo i Metohiji ostane srpski narod da živi i da se uvaže i interesi i pravo i Republike Srbije, a u Crnoj Gori kao suverenoj i nezavisnoj državi. Samo tražimo da Srbi imaju prava kao i svi ostali koji tamo žive. Ništa više i ništa manje. Koliko puta je to rečeno? Evo, dali smo primer konkretno. Ima više Srba u Crnoj Gori po poslednjem popisu nego što ima Albanaca u Severnoj Makedoniji. Pogledajte šta imaju Albanci u Severnoj Makedoniji, a pogledajte šta imaju Srbi u Crnoj Gori. A narativ gospodina Đukanovića je da Srbi u Crnoj Gori su neke okupatorsko, valjda, telo i ne znam nija šta. Imamo nula ministara, nula zaposlenih, nula administracije. U vojsci Crne Gore ne može kogod je Srbin da napreduje. U policiji. Samo nam je ostala crkva, a i to hoće da nam uzmu. Ćirilicu su gotovo proterali. Izmislili su neki maternji jezik, samo da ne bi rekli da pričaju srpski jezik. I to je tako odvratno što pričaju o posebnim jezicima. Znate šta, Austrija je velika država, pa priča nemački jezik. Pa mislite da Argentina i Meksiko nisu velike države, pa govore španskim jezikom. Pa Brazil je koliko puta veći od Portugala, pa priča portugalskim jezikom. Pa kako njih nije sramota da kažu da pričaju tim jezicima koje pričaju? Samo ovde kada kažete pričate srpskim jezikom, oni kažu vi to izmišljate, mi imamo poseban jezik. Pa izmisle dva slova iz nekog lokalnog dijalekta, nareče tamo, kad naruče kiselu sa kafom, oni kažu, eto, mi imamo slovo š. A nemojte nas praviti na budale, da ja sad kažem, nemojte mi zameniti. Ljudi, svako ima neke specifično, sve to uvažamo, ali nemojte da uništavate istorijske činjenice, nemojte poništavate nešto što nauka potvrđuje. Ja moram tu da ubacim međunarodnu zajednicu iz razloga što mnogi odgovornosti, oni žele da nadgledaju situaciju i Evropska unija, između ostalog i Amerika, da diktiraju šta je demokratija, da diktiraju kako treba da se živi na ovom terenu. Šta oni kažu na to? Dakle, aha, izmenili ste da vas slova, odlično, vi govorite sada maternje. Hrvati, imate nekoliko novih reči koje pritom oni stvaraju novi jezik. Evo, prošle godine smo imali za vreme pandemije rečnih novih reči hrvatskog jezika, kihobran,
mislim da je to... Ne, ja to ne mogu zapamtim, ali... Pa nije ne mogu zapamtim, ali... Neka oni nazovu svoje jezike kako god hoće. I šta kaže sad neko sa strane? Kaže, aha, dobro, vi ste svi živeli zajedno u jednoj Jugoslaviji, bili ste, imali ste srpski jezik i govorili ste, imali ste neku tradiciju, imali ste neku istoriju i na jednom, hajde da menjamo, nam treba nova... Da, i Švajcarska nije dobra i bogata država, iako se govori nemački, francuski, italijanski i staromanski. Valjda Švajcarska nije dovoljno razvijena država pošto najveći broj stanovnika govori nemački jezik. Eto, to su odgovor. Znate šta, mi ne možemo... Smirite se, sve strane da se smire. Da, da se pozivamo. I pre svega Srbija bude posebno uzdržana. I onda ide ta priča o velikoj Srbiji. Sad to imaju sa pričom o srpskom svetu. Mi smo hegemoni. Ranije su imali tu priču velikosrpska buržuazija i hegemonističke. E sad nemamo velikosrpsku buržuaziju. Velika Srbija. Pošto su ovdje tajkuni, njihovi srpski tajkuni su im sad prijatelji. Sad nema te velikosrpske buržuazije. Ali imamo taj narativ iz prethodnih decenija o nekoj srpskoj hegemoniji. Znate što, nek svako zazove svoj jezik kako hoće. A nemojte da osporavate pravo Srbima da pričaju srpski jezik i ćiriličko pismo da koriste. I nemojte da osporavate pravo Srpskoj pravoslavnoj crkvi kao jednoj tradicionalnoj crkvi koja je priznata kanonski da može da vrši svoje obrede i da ima svoje manastire i hramove kao što je imala vekovima unazad. Pa to nam ni Turci nisu radili, izvinite. Kad kažem Turci, mislim na okupaciju. Pa to nam ni Austro-Ugarska nije zabranjivala da imamo hramove. Danas i Austro-Ugarska nam je dozvoljavala da koristimo ćirilicu u ovome što danas je Hrvatska i Slavonija, Dalmacija. Pa vi nam danas ne date ćirilicu koristiti. Pa kao, zašto? Šta je problem s ćirilicom? Pustite nas da pišemo u našoj komunikaciji na ćiriličko pismo. Mi sada sve ovo govorimo i pravimo upravo tu jednu sliku kakva je stvarnost danas. Mi smo bar zemlja koja je, to smo govorili prilikom 1. septembra, gde smo videli da sve manjine u Srbiji su dobile u školi papir za izabrani predmet koji će biti isključivo da se bavi kulturom, istorijom tog naroda i koje manjine imamo i na kom jeziku će slušati predavanje. Dakle, multietnički, ne samo Beograd, nego govorimo o celoj Srbiji. I to je, čini mi se, dobila neku kritiku i primetbu kako mi zahtevamo od drugih isto to pravo. Dakle, kao da to za Srbiju nije moguće. Sve vas ovo sada pitan, kako sada u politici funkcionisati i kakve planove praviti i kakve strategije zapravo praviti ako znamo da se borimo sa vetrenjačom? Je li ovo borba sa vetrenjačom? A mi prvo moramo da razumemo da su to okolnosti u kojima živimo. Kad kažem da ih prihvatimo, ne mislim da se povinujemo ili da budemo neki klimoglavci, nego prosto da razumemo da su to okolnosti koje nas okružuju. To nam nije opravdanje i ne sme nam biti alibi da se manje borimo za naša prava, jednaka kao i što svi drugi treba da imaju, i da odustanemo od naših zahteva koji su u skladu sa međunarodnim javnim pravom i nekim standardima, ako hoćete evropskim standardima. Znači, to što mi sada vidimo, a to gledamo, nažalost, poslednje 2-3 decenije, često nepravdu. Nepravdu prema nama, prema našem narodu. To ne može da bude razlog da mi odustanemo od dijaloga, da odustanemo od razgovora i mi moramo nastaviti i sa očuvanjem pre svega mira i stabilnosti Srbima, srpskom narodu, građanima Srbije, Republici Srbije, mir i stabilnost od neprocenjivog značaja i najvažnija stvar, verovatno. Znači, stabilnost i mir nam je uslov svih uslova. Ali naravno moramo podvući ono što je reklo državno rukovodstvo. Nikada više Oluja i Bljesak. Nikada više pogrom iz 2004. godine. Toga više nema. Nemojte time se igrati. A da, hoćemo danas da pričamo o ekonomiji, da hoćemo pričamo da relaksiramo mere na granicama, da se lakše putuje, da se bolje družimo, da pričamo o budućnosti, da ne opterećujemo nove generacije koje nisu zahvatile, nisu doživele to što nam se dešavalo pre 30 godina. Mi se danas nalazimo 26 koliko godina od završetka rata u Bosni i Hercegovini. Pa to vam je kao da posle drugog svjetskog rata smo u 1970-71. Godini i sad zamislite Francuska i Nemačka i 1971. vrte sve šta se dešavalo 41. 42. ili 44. Prošlo je toliko godina. Oni su u tom periodu napravili ekonomsku zajednicu čelika i uglja, išli ka Evropskoj zajednici, Evropskoj uniji, otvorili granice, razvijali Evropu i bili dva osnovna stuba razvoja Evrope.
Mi danas, posle 26 godina, imamo istu priču. Šta se desilo u Srebrenici? Ili šta se desilo u Bratuncu? Nije ni bitno. Imamo... I šta je bio Jasenovac? Došli, tek sad pričamo. Naravno, pa tek sad pričamo. Po 85 godina nismo smeli da kažemo Jasenovac. Pa imali smo, ja sam bio đak u toj Titu Jugoslaviji, imali smo ovako odeljak. Odeljak o Jasenovcu, mali neki pasus, dva i to je to. Bukvalno je to i to. Ustaše i četnici isto. Tako smo učili. Ustaše i četnici isto. Nažalost, danas deo ljudi u Srbiji isto govori to. Govori isto. I to je nešto što nas prati i što... Mi ne možemo primiti ni to naše nacionalno pomirenje nikako da pomirimo partizane i četnike, pomirimo da li je to crvena ili bela ili crvena i crna, kako god da ste boje da prosto nastavimo dalje. Tu je Ruska federacija uspela da izmiri belu i crvenu Rusiju u dobroj meri i da ide objedinjena zajedno. Da može da se na neki način zajedno. Da. U Hrvatima treba skinuti kapu, oni su to vrlo uspešno primenili i brzo su sve izravnali. Dobro, do današnje, kod njih je danas mnogo snažniji narativ iz NDH nego što je iz komunističkog perioda, ali dobro... Nije nestao, oni imaju, naprotiv, oni imaju takav nacionalni dogovor. Evo, moramo da, evo, mesec dana je predsjednik Vučić dao za odgovor da li uopšte postoji briselski sporazum, da li će se on sprovoditi ili neće, da bi se znalo koji su sljedeći koraci. Situacija, evo, treća noć trajanja postoji. Treća noć trajanja blokada na magistralnim pravcima kod prelaza Jarinje i Brnjak protekla je mirno, bez incidenata između okupljenih Srba i specijalnih jedinica kosovske policije i oklopnih vozila i svega onoga što smo malo primali prilike da vidimo na snimku. Okupljeni građani severnih kosovskih opština pozdravljaju stav države Srbije i predsjednika Vučića u pogledu rešavanja ove krize i ističu da im je jako važno što ih predsjednik podržava u nastojanjima da se izbore za svoja prava. To su mirni skupovi. Oni kažu da su i zapalili vatru i da sede oko nje u želji da pokažu da postoji otklon, postoji pravda, pa makar na delu. Tako. Šta očekujete će se dogoditi? Mnogi kažu da je jako opasan, jako opasna pozicija i Kurti u ovom trenutku, da možda nije očekivao ovakav odgovor, nego da je ovo bila provokacija koja je sa željom da izazove nemire i da Srbija naravno bude odgovorna nakon toga za to, da u ovom trenutku on nema strategiju šta dalje. Pa imamo posla s čovjekom koji je, da kažem, prilično nestabilan očigledno i vrlo ekstreman. S čestim afektnim ponašanjem, iako on to naravno želi da pokaže kao neko strateško, strategijsko razmišljanje, ali ne deluje mi da on to gleda dublje, nego gleda bukvalno dnevno taktički, ali često vođen i nekim emotivnim, očigledno, porivima. Nemojte zaboraviti da za nekih mjesec dana, nešto manje od mjesec dana, izbori na Kosovu i Metohiji po njihovom sistemu, lokalni izbori, i vjerojatno pokušava da ojača svoju vlast pobedom u najvećem broju gradova i opština na teritoriji Kosova i Metohije. Naravno da bi oni iskoristili bilo kakav incident, bukvalno da tamo fizički unište pre svega Srbe na severu Kosova i Metohije. I mislim da su tu vrlo važne ove poruke našeg državnog rukovodstva, predsjednika vlade, da nećemo dozvoliti novu oluju, ali i novi pogrom iz 2004. godine, kakav smo videli na Kosovo i Metohije, kada je tada Srbija, nažalost, ćutala. Bukvalno ćutala. I imate sigurno jednu pretpostavku da su po starom, dobrom, oprobanom receptu očekivali da oni sad to zategnu, a onda dođu ovi dušebrižnici emisare i kažu ajde sada se napravi neko kompromisno rješenje, evo oni će ovo popustiti, a vi to prihvatite, sklonit će se i idemo dalje, brzo se vidimo u Briselu, nastavljamo razgovore. Odnosno da oni zategnu na 100%, a onda vi, ne znam, popustite 30%, i oni su se opet pomerili za 30%. Ali to je pročitana strategija. Oni to stalno tako rade. Da, ali ovo je bio trenutak kada je... Ja mislim da je dobra odluka državnog rukovodstva. Ne, pa nećemo, okej. Vratite sve pre 20. septembra, pa možemo da pričamo ovo.
A vi da opet to pomerite 2 metra, pa onda mi kažemo, nemojte, to nije fair. To je... Oni kažu, ok, onda ćemo samo pola metra. To je korak napred nazad, a to je zapravo bila... Ali stalno da se na, u konačnici završi sa, njihovim, nekim, sa njihovim pomeranjem napred. To je stvarno ozbiljna i napeta situacija, mislim, ozbiljna situacija na, Kosovu i Metohiji. Nije lako Srbima, posebno nije lako južno od Ibra. Oni su pod ekstremnim pritiscima i uplašeni su dodatno, ali imate de facto sad okupaciju ove 4 severne opštine. Oni su ih de facto s ovim snagama okupirali, zauzeli administrativne prelaze. Ali brine me što mi ni po ovom pitanju nemamo nacionalno jedinstvo, da vi danas imate ljude koji su vodili državu u tom periodu i koji su dogovarali postavljanje tih prelaza koje mi zovemo administrativnim prelazima, a prištinska strana i deo međunarodne zajednice kaže da su to granični prelazi. Oni danas države i popuju nam neke pridike, iako su direktno potpisali akte, sporazume, ugovore kojima su Albanci izašli na, te linije. Nadam se da će se Kurti dozvati pameti, da će njegovi patroni ga pozvati da povuče ove snage na poziciji pre 20. septembra, da možemo da nastavimo dijalog. Mi s Albancima moramo razgovarati i moramo i ići ka nekom kompromisnom rešenju. Ali da Srbija samo klima glavom i sve prihvata, toga stvarno neće biti. Evo za kraj moram da vas pitam i trenutne stranačke... Nego da ja vas pitam, kako vi kao Valjevka raširite onu autonomašku zastavu u studiju vašem na dan nacionalne zastave Srbije? Ja sam dobio fras. Prethodno je Marić raširio onaj komitski barjak zelenaški u Crnoj Gori, a onda ste vi razvukli vojvođansku, neku vojvođansku zastavu sa Nenadom Čankom. U sred Beograda... I mi, Srbi u Vojvodini, možemo samo da skočemo na glavu posle toga. Ja ne znam šta bi radio. Evo, ja ću vam odgovoriti. Vi iz Valjeva u Beogradu, evo ovde u Beogradu, autonomaši dođu, ima i 5% podrške u Vojvodini, oni razvuku autonomašku zastavu. Mi ostali Srbi u Vojvodini ne znam šta da radimo. Evo, ja ću vam dati odgovor i hvala vam što ste me to pitali, pošto sam čula razne komentare na tom. Kažu da danas slobodni mediji ne postoje i kažu da danas jako teško se može čuti drugo mišljenje. Shodno tome, duboko sam sigurna da je odgovornost nas kao medija da ljudima predstavimo naše političke predstavnike svojih stranaka koji će sutra biti na nekim izborima koji se najavljuju za 3. april, koji će želeti da pridobiju svoje glasače na način koji to najbolje umeju. Moj zadatak je da ih pustim da to urade u najbolje mogućem svetlu i da građani kažu hvala što si nam otvorila oči da znamo ko je i šta je neko. Ne mislite li da je to možda dobra stvar? Ma ok, što vi imate ljude različiti političke mišljenja, stavova, što mogu se čuju, stvarno različite ideje, programi, stvarno imate plejadu ljudi koji gostuju u vašem programu, kapa dole, to nije sporno. Ali ne mora da šire sad svako zastave i da prkose. A mi ste razumeli, Miloše, nije gospodin Čanak shvatio da je to praznik nacionalne zastave. On je to mislio da je zastave. Ma zna, Nena Čanak je pametan čovjek. Gospodin Čanak je mislio to... Nena Čanak je pametan, nije to sporno, on zna šta radi. Ja sam duboko bila sigurna da je on pobrkao, ja sam mu to objasnila. Ma ja mislim da on kod vas u Beogradu lakše prođe nego što u Novom Sadu prođe, to je problem. Stvarno? Pa naravno. A gde mu je? A zašto? Evo, vidjeli ste kako je imao lepo izgledati za svoje novosađane, za svoje vojvođane. On je vama... I sad, kako njega ne podržavaju onda? Pa pokazat će izbori. Pa pokazat će izbori koga ga podržavaju. A nisam li ja pomogla u tome da ga predstavim u najboljem mogućem svetu? Pomareć mu razvuku komitsku zastavu, samo što niste pozvali na skupu na Cetinju. I samo što niste Happy televizija pozvala da idu svi na Cetinju, evo i Nena Čanak će biti sa komitskom zastavom, pa eto, razumite ljudi da to okej. Prvo, imam problem da se predstavlja Liga i Čanak. Pa da, jest. Moramo čujemo najveći Srbina šta kaže. Ako obrnemo redosled. A to je takmičan između dvojice, neko privatno, stalno, ko je veći i kako se meri veći Srbin? Meri se odnosom prema državi i svakodnevnim radom. Tako merite. Ne mahanjem zastave. Ali i zastava je nešto što je simbol narodnog i nacionalnog jedinstva i mora biti pošteno. To je legitimna zastava. Pa jeste, ali nije da bio dan te zastave, nego je bio dan naše zastave. A to je, gospodin Čanak pomeša, moramo oprostiti. Jeste, napravio tu zastavu. Mislim, sve je okej, ta zastava je zvanično usvojena na Skupštini Vojvodine za njegovog vakata, ali Bog otac zna kako su oni došli do te zastave. Evo, ja sam čula neki prozivnik da sam ja trebala da pocepam zastavu, ali kako može se pocepati? Ne, vi samo ne treba da... Nije došao niko da ovde širi zastav, nego priča o svojim nekim stavovima, priča o nekom svojom politikciju, nekom priča o svojim idejama, a ne da širi ideju. Meni je bilo dobro 2 dana. Prvo mi je bilo lošo od zelenog barjaka,
I zato što vi onda doživite u Beogradu i u centralnoj Srbiji da je to Vojvodina. I da, tako, da je takvo raspoloženje građana u Vojvodini. A to nije istina. Srpska napredna stranka na posljednjim izborima dobila preko 500.000 glasova, preko 500.000 glasova u Vojvodini. Preko 50% je dobila. To koliko je gospodin Čanak u pravu pokazat će izbori. A gospodin Čanak i njegova stranka dobila 4% glasova. Ali vi dozvolite. I treba da gostuje. I treba čuje i Čanak i Šešelj i svi. Nije to sporno. Ali predstavi da je to Vojvodina i da to eto sad... Nenad Čanak je predstavio na Cetinju Vojvodinu. Ne, nije. On je predstavljao sebe. Ne, on tvrdi da je predstavljao Srbi, da će za svaki Srbin moći da ode u Crnu Goru. Onda sam ja čitala komentare na društvenim mrežama. Ne, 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 na društvenim mrežama. Zbog toga Bata Carević u Budvi bolje dočekati zbog njegove zastave. I rekli su, nemojte, molim vas da nas Čanak čuva, da nas on brani. A onda sam dobila komentare. Na samo nemojte vi iz Valjeva i Beograda da širite autonomaške zastave. Ništa drugo ne tražimo. Evo, pomozite nama Srbima u Vojvodini, nemojte to da radite. Ništa drugo ne tražimo. Kažu to i Crnogorci, nemojte, molim vas, samo da nas Čanak predstavlja da nas brani. Kad odete sad u Budvu kod naših prijatelja tamo ili u Tivat ili u Herceg Novi, pa šta ste da im kažete? Pa ja mislim da će najviše reći rezultati sa izbora. Neću da sad spominjem Milomira Marića, ali bori se protiv COVID-a. Pobedio ga je. Dobro je, Bogu hvala. On je stari prijatelj Mila Đukanovića. Mnogi tvrde, da vam ja nešto kažem, mnogi tvrde da je Marić našao izgovor da ima koronu i da ko zna gde on bio za vreme ustoličenja. E, to vi morate ovde na televiziji, da. To se čuva kao javna državna tajna. Nadam se da nema snima gde je on bio na Cetinu na barikadama. U stvari su u kafićima oni. Ne, neki su rekli da je sad... Da, dobro, pustit ćemo Marića. Moram da vas pitam za kraj. Probili smo vreme, za vreme odsustva predsjednika Vučića, vi ste predsjedavali glavnim odborom Srpske napredne stranke. Ono što zaista mnoge zanima je da ne merimo mi Srbe po tome kako se oni izjašnjavaju, u čemu se takmiče, koliko su teški ili koliko kakvih krvnih zrnaca imaju. Hajmo vidimo na delu. Šta se dešava u Srpskoj naprednoj stranci? Hoće li biti iznenađenja? Izbori su pred vratima. Znamo za situaciju da postoje možda neki kojima više nije mesto da bude na mesto gde jesu. Da li je bilo govora o tom i da li nas mogu očekati neke nove informacije? Mi smo imali glavni odbor, kao što ste rekli, prošlu subotu, koji je bio pripremni za izbornu skupštinu, odnosno kongres stranke. Zakazali smo kongres stranke za period od 21. do 24. oktobra ove godine i tu nas čeka izbor najvažnijih stranačkih organa. Trenutno se sprovode aktivnosti na mesnim i opštinskim odborima. Oni kandiduju osobe koje žele da vide u stranačkom rukovodstvu svoje delegate na stranačkom kongresu, na stranačkoj izbornoj skupštini. I svakako možete očekivati nova lica i u glavnom odboru, i u predsjedništvu stranke, podpredsjednike stranke. Prosto je prirodno da, da kažem, proluftiramo prostorijuma, odu, pustimo svežu krv, da vidimo nova lica. Mnogo ljudi u prethodnom periodu sazrelo, dokazalo se. Mnogo ljudi zaslužuju da dobiju poverenje i isto tako deo ljudi se malo je zamorilo, izgubili su entuzijazam, izgubili su energiju, neki su malo i poklekli, nisu više nastavili tu politiku zbog koje su ili na osnovu koje su dobili poverenje i prirodno ćemo im se zahvaliti. To ne znači da ćemo ih se odreći ili da ćemo ih izbaciti. Ili da kažem smene pred izbore ili će to biti nakon toga? Ja mislim da ćete vidjeti na kongresu stranke već izbor dobar deo novih ljudi. Ako se desi ono što je sinoć predsednik iz Pešte, iz Budimpešte, najavio, gotovo pola novog glavnog odbora i pola članova novog predsedništva u novom sazivu, onda ćete vidjeti da će neki ljudi, da kažem, malo ići na klupu za rezervu. Ne mislim da ih izbacuje, niko ih ne izbacuje, niko ih se ne odriče. Prosto igrate sada 75 minuta u takmicu vremena, nek uđe neko još da je odigra 15 minuta, ne morate vi da igrate svih 90 sa produžecima. Prosto to je nešto što se dešava. Ima ljudi koji su 10, 12 godina, 15 godina tu rukovodstvu. Pa prirodno je da dobije posle 15 godina neko drugi šansu. 18 godina kako imamo stranku? Pa prirodno je, sam dobro sad izračao, 2008. više ne mogu da se ne zabunim, pretjerao sam, ali tako. 13, 14 godina, izvinjam se. To, u 14. 14 godina, ja sam se prebrao. Prirodno je posle 14 godina i neki drugi ljudi dobiju šansu da budu članovi glavnog odbora ili predsjedništva ili da budu potpredsjednici stranke. Ono što je moj stav, mislim da predsjednik Vučić treba da nastavi da vodi stranku i još važnije... Hoće li tu biti izmene? On je mnogo puta najavljivao. Ja se nadam da neće, on je trenutno stava da... Ne želi da bude predsjednik stranke. To je već duže vreme. Mi očigledno je dosta uporan u tome.
ali vidjet ćemo kako će doneti odluku predsjedništva u pripremi glavnog odbora. Ali bih teo da podučem sljedeće. Aleksandar Vučić ima moralnu obavezu. Moralnu obavezu se kandiduje ponovo za predsjednika Republike. Mi tu ne treba ništa da taktiziramo. Treba da vrlo jasno i glasno kažemo kao SNS da je naš kandidat Aleksandar Vučić. Da tu ne ostavljamo ni milimetar prostora za bilo kakve špekulacije i za podgrijevanje lažih nada bilo kojim ljudima, da li u stranci ili van stranke. No, kažemo da je njegova moralna obaveza da se kandiduje da bi nastavio ovo što je radio prethodnih 5 godina, nastavi na jačanju i narodnog jedinstva, i jačanju države, i jačanju ekonomije, i jačanju bezbednostnih struktura države, i jačanju regionalne stabilnosti i najboljeg mogućeg predstavljanja u međunarodnim odnosima. Nama treba snažan lider i mi ne treba se bojimo snažnog liderstva. To nije ništa protiv institucija. To je samo plus institucijama da ne budu prazne ljušture, nego da budu pune, životne, opipljive i funkcionalne. Pre svega funkcionalne. Ja stvarno mislim da SNS treba da što pre to vrlo jasno i glasno kaže da naš kandidat na predstojećim predsjedničkim izborima, one će biti, znamo sad već 3. ili 17. aprila 2022. godine, tu nema nikakve dileme, da će biti Aleksandar Vučić. I da kažemo, predsjedniče, gospodine, druže, prijatelju, imaš i obavezu da se kandiduješ ponovo. Da nastaviš ovo što si počeo da radiš. Hoće li biti izmjena predsjednika Srpske napredne stranke? Ja se nadam da neće. Ja se nadam da neće. Miloše, hvala vam najlepše. Hvala na razgovoru.